Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. E, danas idemo s jednim brzim kolačem za one mame mlade koje ne vole da koje. Ne vole da spremaju. Nisu djeca naučila i nemaju naviku. A kad uđu u godine, boga mi, kad stignu djeca malo veća ili unučići da vidiš kako će da spremaju. Danas ćemo spremiti slatku bombonjeru u kolaču. Vidjet ćete kako će to baka da spremi. Napravite, ne kuva se, ne peče se, samo se izmeša i rasli. Za ovaj recept bit će nam potrebno 350 grama mlevenog keksa mlečnog, 100 grama šećera u prahu, 250 grama dijamant margarina sa maslacem, zatim 100 grama bele čokolade, 100 grama tamne čokolade, zatim nam je potrebno 4 kašike meda, onda nam je potrebno 100 grama do 150 grama sa, ajde tačno, čokoladnih, ajde, podsjetite me, ovo su ove stavljene mozgove. I ove čokoladne bombonice punjene koje možete naći sve u slatkoj kući. Da, ovo je čokoladni smoki. Čokoladni smoki, bez trga u glavu. Strah me. A strah me je još veće starosti. Šta je ti misliš kad ja sad već ne mogu da zove, kad ja već sad pasim kao kad imam 30 godina. Kad ja ovako gubim pamćenje, šta će biti kad bi imala još 2-3 godine, još 5 godina ako živim, o majko moja. Strašno, strašno. E, znači, kecenice, oko struka, kosica i, znači, samrli smo keks. Idemo sad da ovo je naš margarin, dijamant, danas ćemo se družiti sa našim dijamantom, isečemo i istopimo ga. Istopit ćemo i čokoladu. Vidjet ćete kako dodat ćemo i šećer, vidjet ćete kako će se baka napraviti, pa ostanite do kraja, pogledajte recept, družite se sa mnom i uživajte. Nadam se da će vam se recept dopasti. Krećemo, dragi moji, u još jednu čega avanturu na Bakinom kanalu. Idemo sad ovo da istopimo, pa se vidimo. Duše moje drage. Stopili smo tu margarin i sad ćemo dodati belu čokoladu, pa ćemo to zajedno istopiti. Znači, ovo je iz mlevenu, dodajemo šećer, dodajemo naš margarin i čokoladu. Sad ćemo dodati med. Četiri kašike, ja mada ispraznim teglu. Thank you.
Mi to dodajemo. A dostajemo neki zakritke. I tako, sad ćemo malo se stigu, sad ćemo ga istopiti u čokoladu pa ćemo ga preliti. Stavila sam u kartiju da poslije kad ga izvadimo da nam bude. Evo ga naš kolač, slatki, slatka bombonjera u kolača, evo je kako ona izgleda, pa ćemo je sad isjeći i probati. Evo mene, najčešće mi gosti, ajde kafa, ajde kolači, ajde bla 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 bla, prođe vrijeme, vidi koliko je sata, već 4 sata, pobogu brate. Dobro, nema vese. E, hajde čas da se izrukujemo, da se podrijemo, a kolač je
Aj, ovo je vrh vrhova, znate kako je ovo dobro. Pa kako ne može biti dobro, vidjeli ste koji je sastav. Fantastično. Probajte, napravite i čujemo se. Ostavite ga malo duže u frižderu, znači jedno, bar 3 sata, neka se dobro stegne i onda ga secite. Zamorila sam se, baš sam se zamorila. Kad smo sami pa nekako, ali kad neko dođe, znate, nije ono baš, daj, hoćete kafu, hoćete sok, hoćete kolač, hoćete, ovo ne možeš biti, ja sam bar takva, šta znam, vjerojatno ste i vi tak. E, prijavite se na kanal ako želite, znate koji će recept sutra biti. Besplatno, ništa ne košta, a pogledajte recept od početka do kraja, ne preskačite i odmah napišite komentar, nemojte samo zbrisati sa kanala. Nije lepo. Čujemo se sutra ujutru sa nekim novim receptom i sa nekim novim iznenađenjem. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bajkom i nekom. Ljubimo se odavde do neba, do zvezda i zna se, do boke. Mi smo probali zaista ja i Deka fantazije. Fantazije od kolača, verujte, to je san snova. Ja sam ga malo radi dekoracije još i prelila sa medom. Znači malo, pa ovo što sija to je med. Eto, ljubimo se. Još jednog lijepog predloga za još jedan lijep deset. I to ne lijep, nego pravi. Čujemo se sutra ujutro. U isto vrijeme, 7:30.